Čekaju ljudi 56. Seo Boži, Boži dar. Evo, evo i devojka, ovaj, neće moći da stigne kući, a ceo dan je na fakultetu. A nije nijela. I kad će da ruča? U 5 do 8. Evo, trče i trče sad. Ko da nikad neće, da nisu videli autobus. Požuri, požuri. Požuri, požuri. Požuri, požuri. Gladan si, nisi jeo jutros. Ale, ale. Ponesi sendvič. Ale, ale. Ponesi sendvič. Ale, ale. Evo, svi ljudi gladni idu na fakultet, to je vraćaju se sa fakulteta. Evo, ove dve devojke vraćaju se sa fakulteta, a nisu ponele sendvič. Ne može tako ići na fakultet, ženo. I ti, ženo, ponesi sendvič. Gladna si, gladna si. Ale, ale. I ti si, ženo, gladna. Ponesi sendvič. Ale, ale. Ponesi sendvič. Ale, ale. Ljubi, ljubi, a glavu ne gubi. Smeće. Evo i ova devojka se smeje. Smeće. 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 Smeće.